21. marta humanitarni mjuzikl Jadnici u Madlenijanumu. Ovoga jutra moja gošća Maša Mišić je inače projekat menadžera za Vaha International i pričat ćemo o tom 21. Dobro jutro i dobrodošli. Ovo je humanitarna akcija. Ajde da krenemo od toga zašto skupljate novac i otkud uopšte ideja za ovakav projekat. Hvala na pozivu. Dakle, Vaha International pruža pomoć izbeglicama na balkanskoj ruti. Od septembra 2015. godine smo prisutni u Evropi. Inače, imamo misiju u 28 zemalja. Ovo je način da ovim fundraising događajem prikupimo sredstva za poboljšanje pružanja medicinske pomoći, dakle, prvenstveno ženama i deci, ali i svima ostalima. Ali i skretanja pažnje. Tako je. Skretanja pažnje medijske. Mislim, postoji medijska već pažnja u velikoj meri, ali nije uopšte na taj humanitarni aspekt loše podsjetiti još jednom ljude. Zašto ste baš ovu predstavu želeli, izabrali? Nekako je simbolično. I nekako mislimo da dolaskom na ovu predstavu i uplatom minimalnog iznosa od 2.500 za jednu kartu, svi građani mogu da pokažu svoju humanost. Da, i nekako Jadnici, mislim, em simboličnog naziva, em najizvođeniji mjuzikal na svetu koji govori upravo o toj odanosti, o prijateljstvu. Jeste, patnji. Patnji, tako je, da. Nije uopšte loše što ste povezali te dve stvari. Mislim da ćete i tekako skrenuti pažnju. Kako oni koji žele da dođu na predstavu mogu to da urade? Pa mogu da nas kontaktiraju preko naše Facebook stranice Vaha Balkan, Vaha International. Mogu da nam se obrate putem maila belgrade.office@vahainternational.org i da im samo kažemo koja je procedura za kupovinu karte ili mogu da dođu u Bulevar Oslobođenja 111 u naše kancelarije direktno. Hvala vam mnogo na gostovanje. Hvala vam. Branka je završila